Ups. Pošto kupus? 50 dinara. Ide li prodaje? Pa, danas malo slabije. Aha, slabije? Da. Odakle ste? Poljska Ržana. A, Ržanci? Da. Pa što to što ne prodajete tamo u Ržanu? Neću. Pa, po radnim danima smo sreda subota ovde. Znači, je li to cena okej okay, ili mora da obarate? Pa nema se obara jer nestašice je. A? Nestašice, suša, sve je poskupelo. Dobro. Ako treba, dolazim, obećavam kod vas. Izvolite, dođite u subotu. Ajde, ovde. Ćao. Pozdrav. Eto, 50 dinara. A ovo je već drugačije. Džeram. Lako fina, ulici ima svetiljka. Sve je okej. Kaže Nataša, izlaziš pravo na podvožnjak. Nataša Panić. Evo ga, podvožnjak.